U kom trenutku u životu odlučujemo da promenimo ploču? Nakon 20 godina iskustva kao lekar specijalista psihijatrije, Vanja Mandić-Maravić napisala je prvi roman, Strana B. Kako da zavrtimo ploču i poput iskusnog DJ-a sami preuzmemo kontrolu nad ritmom svog života. Saznaćemo ako smo na pravoj strani, na strani B. Da li kao društvo, ako na to gledamo kao na skup duša, prolazimo kroz zajedničku transgeneracijsku traumu? Jer, kako glavni lik Ivan kaže, rođen je na prostoru koji ga genetski priprema na patnju. Da li smo genetski, geografski predodređeni za patnju? Da, pa mislim da jesmo, odnosno to je možda i bila poenta, jedna od poenti romana. Patnja, bar da kažemo od početaka mog života, prilično je rano nekako počela, uslovljena geografskim podnebljem. Mislim da smo uslovljeni na to, svime što se desilo, a sa druge strane da nismo imali dovoljno vremena da to obradimo ili da nismo znali da bi to trebalo da obradimo, niti nam je nekako to pokazano, tako da ja negde možda i iz individualnog čini mi se da nosim neku neobrađenu krivicu za nešto što je bilo, možda i neki stid po pitanju toga, eto, živeli smo u jednoj velikoj zemlji, pa onda se to nekako raspalo na takav način, da kažemo najgori mogući, pa onda pitanje novog identiteta, jel tako, i cele zemlje i uopšte kako je ona nastala, tako da, mislim da je izuzetno važno i na neki način čini mi se da je za Ivana to isto bilo značajno kao jedan neobrađen deo, što je generalno bio njegov mehanizam, da kažemo, da ne obrađuje stvari koje je možda trebalo ranije. Otud je važno to, kao što kažete, da i u knjizi govorite o izbjeglištvu. Da li jedno takvo iskustvo, potisnuto ili ne, određuje pojedinca kasnije u životu, u izborima, pa i u ljubavi? Jeste, da. Tu je ponovo negde moj možda lični tač bio u pitanju, s obzirom da sam iz Pule došla. Opet moje iskustvo, koliko god bilo prihvatljivo, ako se to može reći, da kažemo na neki način, potrebe da se jednostavno napusti mesto na kome ste se rodili, nije bilo preterano traumatično, bilo je, kako da kažem, prilično pozitivno sa strane ljudi u Puli koji su mi slali pisma i razglednici i tako dalje. Prihvaćena sam ovde prilično dobro. Znači, možemo da kažemo sreće u nesreći i tom nesrećnom iskustvu da je bilo maksimalno dobro, ali i pored toga nosi jednu priličnu, pa kažemo, traumu i traumatičnu epizodu. Dok takođe u svom poslu kad radim sa ljudima, tačno određeno godište ljudi, koji su došli iz drugih zemalja bivše Jugoslavije, nekako čini mi se da nose to obeležje. Od toga da postoji jedan stalni osjećaj neprihvaćenosti, znači kako tamo gde su rođeni, tako i sada ovde, i to onda prožima i njihovo individualno i svakako boji ili da kažemo na neki način skreće taj doživljaj koliko smo zapravo prihvaćeni, koliko imamo prava i tako dalje. Tako da, apsolutno da, i u izborima i u, da kažemo, generalno nekom ličnom doživljaju. Baš kada govorite o generacijskom, eskapizam takođe pominjate u romanu i to je nekako u vezi s ovim prostorima, s generacijom nas koji smo odrastali 90-ih, okruženi alkoholizmom i tabletomanijom. Danas je možda slično, s tim da su opijati i druge vrste, digitalni ekrani. Da, pa mislim da je za nas posebno značajno, mislim kao Srbiju, da svakako postoje sigurno precizniji podaci, ali korišćenje, na primjer, benzodiazepina ili lekova za smirenje, apsolutno, po tome smo apsolutni rekorderi u Evropi i prosto to je nekako postalo kao nešto što je na dohvat ruke, što se zvanično može uzeti samo preko recepta, ali zapravo je opšte prisutno i nekako kao neophodna stvar u lekovima svake porodice u Srbiji. A apsolutno ima svoje velike posledice, znači pre svega alkoholizam se nekako prepoznaje kao ili zloupotreba ili zavisnost, a ovo je nekako opšte prihvaćeno kao kulturološki prihvatljivo da se ljudi povremeno samo leče korišćenjem ovih lekova, tako da, mislim da je to jedan način bio bega ili možda jedini način da se preživi, to sad ne znam, to je vrlo diskutabilno.
A ono što je takođe zanimljivo jeste da su neke skorašnje studije pokazale da ove novije generacije sad već ne znam, Z ili značajno manje koriste psihoaktivne supstance, pa i alkohol u odnosu na, ne znam, milenijalce ili ove starije, što je vrlo zanimljivo. Mislim da je baš u Francuskoj, na primjer, količina vina koja se koristi po glavi stanovnika i tako dalje, značajno manje u ovim novim generacijama. Tako da se nešto dešava. Da li je digitalni način zapravo na koji se dobija neko smirenje, neko trenutno zadovoljstvo, vrlo moguće. Mislim, tako da apsolutno je način da budemo odsutni. Ne znam, razna su objašnjenja, čitamo vesti, tako smo uključeni, tako smo u kontaktu, ali smo zapravo na taj način u potpunosti isključeni i to jeste prilično značajan problem i moj lični, ne znam, screen time je neprihvatljivo velik, mislim, po meni. Tako da. Vratila bih se još malo na priču o Jugoslaviji. Možda bi moglo da se učini da je vaša knjiga jugonostalgična. Međutim, rekla bih da je jednostavno nostalgična, zar ne? Da. Tu je i ta muzika. Pa da, mislim, igrom slučaja je to, meni je negde baš u segmentu koji piše o tome, nazvala sam ga Za milion godina i to je pesma koja je nekako, eto, mene asocira na Jugoslaviju zbog svih koji učestvuju i eto, doživjela je neki svoj revival sada u ovim turbulentnim vremenima, tako da poziva na neko zajedništvo nečega što se raspalo, pa u tom smislu i našeg društva. I da, ne bih rekla da je jugonostalgična, jer mislim da lako se uđe u diskusiju to. Da li je bilo bolje ranije, da li je bilo bolje sada. Imamo potrebu da etiketiramo jedne i druge kao jugonostalgične ili ne, ali baš to, ne mislim da je jugonostalgična, samo da je pitanje prosto treba da se bavimo tim. Znači, nešto smo imali kao identitet, sad smo ga izgubili i da, eto, nostalgija bi možda bio bolji naziv za to. Da, kod vas u knjizi mnogo toga nije kao što se čini na prvi pogled, već je slojevitije. Tako i ljubavne muke Ivanove samo su jedno od njegovih suštinskih problema, koje ga teraju kao muškarca da i svojom ličnošću sazri od deteta do odraslog. Koliko često mislimo da je problem koji imamo uzrokovan romantičnom prirodom, partnerom, a da bismo tek u susretu sa terapeutom otkrili pozadinu problema? Pa to je gotovo uvek. Mislim, neminovno je da iskustvo, posebno tako intenzivno emotivno iskustvo kao što je jedan ljubavni odnos, uglavnom tumačimo kroz to, tipa, eto, ne znam, šta nam je partner uradio ili do čega je dovelo, ali to je neminovno bazirano na našim sadržajima koje nosimo odavno, koje nosimo sa sobom stalno, umesto da ih možda spustimo, ostavimo negde po strani ili posložimo i utiču na to. Evo, između ostalo, kao što ste rekli, i možda neka šira konstelacija koja je bila, nas određuje kako ćemo odabirati emotivne partnere, kako ćemo se nositi sa gubitkom emotivnog partnera ili sa prekidom, kako se vezujemo, sve je to apsolutno značajno. Tako da je ovde, kažem, suština je da je prekid emotivnog odnosa ovde započeo neki proces koji je Ivan odavno trebalo da počne i nekako nadam se i da se vidi da je praktično kroz celu knjigu od jednog do drugog praktično dobijao neke svoje, da kažemo, komade. Ja sam to nekad i plastično prikazivala nazivajući ih komadima koje on prikuplja. Tako da, apsolutno, znači na površini je to, ali ispod može da bude svašta. I to je ono sa moje strane, da kažemo, stručne, možda i najzanimljivije da istražujemo sa osobama koje nam se javljaju za pomoć. To je upravo ono što ste već u predstavljanju romana izjavili, da je vama psihijatrima zanimljiva ta B strana priče. Kako se to u životu dešava? Kako i kada prelazimo sa strane A na B stranu? Da, pa ne znam, verovatno svako ima svoj tajming, ali rekli bismo, evo, Ivanu se to desilo u suštini. Mislim, to ne mora da bude ništa ovako dramatično, ali suštinski može da bude možda trenutak kada potpuno sazrimo ili trenutak kada postanemo možda zadovoljni ili naučimo da budemo zadovoljni sobom, kada naučimo da stanemo možda malo sa strane, da posmatramo gde smo, šta smo, gde smo pošli i čemu težimo.
Tako da, eto, mislim da svako svoju B stranu može na različite načine da postigne ili da prepozna. Mislim da je veoma lep zaključak koji čitalac može da izvuče iz vaše knjige, bez obzira koja je muka u pitanju, emotivna, finansijska, socijalna, u rečenici. Da bi život trebalo da doživimo kao izbor, a ne kao neminovnost. Pa da. Da, u principu je to bi možda bila, da kažemo, dostizanje B strane u neku ruku. Znači da nas ne nosi život i da nekako ne odigravamo samo to što ili to što nam stiže s polja ili to što mi nesvesno nekako biramo i ka čemu težimo. Da možda spoznamo neke obrazce, spoznamo zašto smo neke stvari odabrali i to onda postaje izbor. I to je praktično onda mnogo bolja pozicija zato što imamo mnogo veću kontrolu, koju naravno nikad nemamo potpuno. Kako radite u Institutu za mentalno zdravlje, u javnosti ste poznati iz vremena COVID-a, kada ste govorili o uticaju pandemije na mentalno zdravlje. Kako sadašnji trenutak utiče na psihu? Koje je vaše mišljenje, savet? Da, to vreme je bilo specifično i to je nesrećni tajming za mene lično. Ja sam tad slučajno bila PR instituta i onda sam morala da izlazim i da se time bavim mnogo više nego što sam želela, a sada jako puno. Mislim da, evo, iz svakodnevnog rada, mislim da ne postoji osoba pacijent koji dođe, koji ne spomene da je pod uticajem svega što se dešava. Sa druge strane, nekako opet i to mislim da nije loše, zato što ja kao neko ko radi sa jako puno ljudi na svakodnevnom nivou i tako dalje, čini mi se da imam širi uvid u to kako smo zapravo i živeli i pre godinu dana, 2, 3, 4, 5 i mislim da je ovo samo nekako ogoljeno prikazivanje toga, tako da mislim, sa moje strane, ne znam, nekako mi je lakše u tom smislu i da nekako to će voditi onda nekoj promeni prosto, tako da je svakako izazovno zato što jeste promena, tako da sigurno utiče na svakodnevno funkcionisanje, na kraju krajeva i prosto u praktičnom smislu. Pitanje je kako se ljudi kreću, ne znam, mi radimo u dnevnoj bolnici pa onda puštamo pacijente, pratimo vesti, gde su blokade, ili treba da idu ranije kući i tako. Prosto svakodnevni život nam je pod uticajem toga. Mada mogu da kažem da su naši pacijenti, posebno osobe sa psihotičnim poremećima sa kojima radim, prilično dobro snalaze u tim stresnim situacijama. To je bilo i za vreme korone i sada, tako da, eto, jedna pohvala. Kada već pominjemo digitalnu eru, s obzirom na to da se bavite dušom, kuda ona ide u vreme veštačke inteligencije? Da, pa ne znam, eto ja prilično volim i naučnu fantastiku i prosto razmišljam o tome već prilično dugo, još kao deca smo, sestra i ja, volele to pod uticajem tatinem, čini mi se. Nekako se sve obistinjuje, meni to sad sve kao nekako očekivano i onda mi uvijek padne na pamet knjiga Kapija, u kojoj glavni junak ima prosto neki hologram u vidu Sigmunda Freuda koji mu je terapeut. To je naravno, u pitanju je program. Tako da, eto, pokušavam nekako i dok sam čitala knjigu i sada da zamislim kako bi to zaista izgledalo i šta se u stvari u taj program unese i šta zapravo biva sa dušom, pošto svako ko se bavi i psihijatrijom, a posebno psihoterapijom, zna da je upravo taj subjektivni doživljaj koji terapeut ima nešto što je nama ideja vodilja u radu sa pacijentima, nešto što mi analitički terapeuti zovemo kontratransfer. Znači kako bi program imao kontratransfer, to ne znam, tako da mislim da je nemoguće.